Igra Zorica. Izvolite Zorice, Zoko, Zorule. Dobrodošli, igraćete igru Plinko. Da vas vidim, divni ste. Jao i hvala vam Zorice. Napisala sam tamo. Jao i hvala. Na moj način, oduševljen. Jao i hvala vam. Svi vi ste bili kod onog doktora. Jeste i kod doktora, super doktor i to možete gledati na televiziji B92. Ja sam mršava. Vi ste tamanica. Matora i tamanova. Ne, niste matori. Čim ste došli da se igrate, to znači da ste mladi u glavi, a to je najvažnije. Da, da. Šta ste mi šapnuli? 73 godine. 73, svaka čast, dajte jedan aplauz, 73 godine. Zoka došla da se igra sa nama. Idemo odmah na Plinka, sad će Peđa da vam kaže koji će to proizvodi. Nešto. Ne treba mi ništa, nego nešto lako. Zoko, igrate za lovu, a to vam sigurno treba. A, da. Ajde, dođite da se igramo, sad će Peđa da nam priča šta. Ajde. Peđa, nešto lepo. A gospođa Zorica u Plinku može da zaradi do 100.000 dinara. Ispravit ću te, do 225.000 dinara Zorica može da zaradi u Plinku. Malo daješ iz svog džepa. Nije, nego takva su pravila igre, ti si mislio na veliku igru, ovo je Plinko, ovde može uz puno sreće ako ubaci svih 5 diskova, ako ih pre svega osvoji svih 5 i ubaci ih sve u 45 puta 5 je 225.000 dinara. Sad ću vam, Zorice, sve objasniti, ništa ne brinite. Prvo će da nam Peđa kaže koji su proizvodi u ovom pink ormariću, a ja ću vam onda postaviti jedno pitanje. Peđa, izvoli. Hvala lepo. Kod Teodore u Roze Romariću je daska za rezanje. Okrugla kuhinjska daska, idealna za seckanje voća, povrća i svih namirnica, uz praktične dimenzije i jednostavno održavanje. E sad, Zoko, šta kažete? Da li njena cena počinje na 9 ili se završava na 7? Počinje na 9, završava na 7. Ili, ne može oba. Da li će da Počinje na 9. Počinje na 9. Ne, dobro. Zoka je rekla počinje na 9, sad će da vidimo kod Teodore. Bravo, Zoko! Bravo. 929 dinara. Evo jedan disk ste osvojili, njega će čuvati naša Teodora. Idemo na Orange Fridge. Orange Fridge krije slagalicu, zabavnu slagalicu sa motivom suncokreta. Odličan izbor za opuštanje i razvijanje koncentracije. Zoko, da li cena počinje na 1 ili se završava na 0? Pa hajde se završi na 0. Hajde da se završi na 0, kaže i publika tako. Sad ćemo da vidimo. Nažalost, počinje na 1. Idemo na plavi ormarić ili plavi frižider. Frižider. Skupe su slagalice. Skupe su slagalice. U plavom frižideru se krije digitalna vaga, precizna kuhinjska vaga sa digitalnim prikazom, savršena za tačno merenje sastojaka prilikom pripreme jela. Počinje na 3 ili se završava na 5? Počinje na 3. Zoka kaže počinje na 3. Šta kaže publika? Neki kažu i završava na 5. Kako ćete, Zoko? Pa 5 mi je srećan broj, a 3 mi je rođena sam 3. Pa šta ćete sada iza? Pa šta bude? 3. Ajde, 3 bira Zoka. 3. Nažalost, 3 nije tačan odgovor. 3. januara? Da. O, jarac, kao i moja ćerka. Dobro, idemo sada na crveni frižider ili U ormarić. crvenom ormariću ili ti frižideru se krije kutija za nakit. Elegantna kutija za čuvanje nakita i sitnica. Sa pregradama i poklopcem. Da vam sve uvek bude na svom mestu. E sad, Zoko, da li ova kutija, njena cena počinje na 1 ili završava na 8? Pa hajmo da završava na 8. Hajmo da završava na 8. Pa šta bude? Nažalost, počinje... Jedan žeton. 1 kod Teodore, 1 žeton kod mene. Izvolite, Zoko, na terasu. Popnite se. Ako padne... Nećete ništa, samo polako. Mogu da biram gde ću da bacim. Možete da birate gde ćete da bacite. Sad će Zoka da se popne. I 1 po 1. Prvo ubacite prvi. Ovde, da skliznu negde dole u brojeve. Gde ćete prvi? Sad će Zoka prvi. Hop, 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 hop. Jao, Zoko, u 0 ste ubacili, majko mila. Idemo na drugi. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop.
Opet u nulu, pa da li je ovo moguće, Zoko? Nažalost, nosite samo ovo što ste izlicitirali, ali nemojte da brinete, Zoko, tu je točak sreće, tamo ćemo da se igramo, pa možda odete u finalnu igru. Ovo je nepošteno. Ovo šeta tamo vam. Pa šeta, nisam... Šeta. Ja izbrojala sredinu i da stojim u sredinu i on... A on tamo vamo ode, džaba ste, Zoko, zeznu vas. Izvolite, Zoko, tamo i vidimo se na točku sreće. I da to čujem. Skromnost je dobra. Skromnost je vrlina, tako kažu. Sad ćemo da vidimo, Zoko, šta će dobiti Saša. Sredina. Saša, vrtite ponovo. Jo, što je napeto, vidjet ćemo sad šta će se desiti. Da, toplo nam je, ali uživamo, nećemo ništa da se žalimo, nećemo ništa da se žalimo. Jao. 35. Idite, stanite tamo, Saša, za sad imate najviše i sad Zoka vrti jednom samo, Zoko, da vidimo šta ćete dobiti. Evo, Zoka snažno zavrtela točak. Ne znam da li je dobro. Neka, lepo je sve to. Sad ćemo da vidimo. Treba da bude više od 35. I Zoka je dobila 80. Staša, ćao, vidimo se, sve najbolje. Zoka već krenula, zna gde se igra finalna igra za glavnu premiju. Polako, Zoko. Nemojte. Uske stepenice. Televizija, to vam je magija, Zoko. Bravo. Dođite, Zoko. Marijana, pazi sad šta mi pričate. Ej, pazite sad šta pričate Zoki, tako kaže Zoka. Zoko, ovde će da se pojave ovi brojevi što džuskaju. Vi kad budete voleli, vi recite stop. Stop. Bravo, 150. 150 je vaša granica. Nemojte da mi idete tamo, da mi bežite pozadi. Nikako. Sad će Peđa da nam kaže za koju nagradu će Zoka da igra. Peđa, izvoli. Prostran i modern frižider sa dodatnim pregradama i energetski i efikasnim režimom rada savršeno se uklapa u svako domaćinstvo. Moćan električni mlin za meso omogućava samostalnu pripremu mlevenog mesa i domaćih specijaliteta, dok praktični set šerpi različitih veličina olakšava svakodnevno kuvanje. Set kvalitetnih kuhinjskih krpa je neizostavan detalj u svakoj kuhinji, a savremeni električni šporet sa više funkcija i ravnomernim rasporedom toplote garantuje savršeno pripremljena jela za svaki put. Imamo jedno lepo putovanje u Pariz. Putovanje za dvoje u grad svetlosti, 4 noćenja uz avioprevoz. Znači 4 noći uz avioprevoz Pariz. Zoka meni šapne, bila ja 5 puta u Parizu. Ja. Znači, Zoko, sviđa vam se u Parizu? Predivno. Sad, kako da ponovo odete u Pariz i ponesete kući sve ove nagrade za koje ste rekli da ne mogu da vam stanu u auto, to ćete morati da se snađete, ali pre toga da bi ove nagrade bile vaše, vi morate da procenite približnu cenu, možete da varirate za 150 eura, višu ne smete da kažete, Zoko, koja je vrednost nagrade? 2 Čekajte, Zoko, oni idu od 1600 do 2000... Ne, 2300, od 1900 do 2300 sam ja čuo. 1900. 200, ajde, pa ne bude. Čekajte, Zoko, jeste vi to sigurni? Pa tako kažu moje deca. Tako kažu vaša deca, vi ćete da slušate decu. Slušam decu. Evo, Zoka sluša decu i kaže koliko, Zoko? 200. 2100. To je Zokina procena, granica je 150 eura, a vrednost nagrade je 1723. Ništa. Ne treba i mi kola. Zoka neće imati problem da odnese ove nagrade. Bila neće, ovo mi je višak. Ovo je sve višak u Parizu bila. Hvala vam svima što ste bili večeras ovde. Vi ako želite da se igrate sa mnom kao i gospođa Zorica, obavezno se prijavite i dođite u kviz, pogodi cenu tačno. Mašemo, Zoko. Doviđenja, prijatno. Ajde.